Anel i Anjuš malo se druže, malo se grle, pa malo onda i raskidaju svoje prijateljstvo. Njihov odnos ne prestaje da bude zanimljiv i interesantan zbog cjelokupne situacije. Mnogi se pitaju da li će preći tu granicu pa uploviti u nešto možda i ozbiljnije. Do kraja zadruge ima još jako mnogo i ukoliko neko od njih ne bude diskvalifikovan, svašta nešto može da se izdešava i novi ulazi se očekuju, tako da bit će tu svega i svačega. Sve u svemu. Sinoć sam na žurci i plesala, bila sam raspoloženija nego ikad. Žarila sam i pala na podijumu, čak sam i sletjela sa onih štikli, govorila je Aneli. Kakvi su vaši trenutni odnosi, pitala je Teodora, koja inače je voditeljka bila emisije radio u zadruzi. Nisu baš dobri, mislim da će tako ostati, govorila je Aneli. Onda Janjuš kaže, ova djevojka je danas dva puta pokušala da priđe da razgovara sa mnom, ali ova puta dobila korpu. Jako je kvarna i bezobrazna. Noćas mi je prilazila dok sam igrao rulet i ubjeđivala me da gledam negdje. Kako ćeš mužu kojeg voliš objasniti da sam te dirao po G, govorio Janjuš. Ti si bio jako pijan i mene si provocirao na perfidan način, govorila je Aneli. Noćas si rekla da voliš svog muža, govorio je Janjuš. To sam se malo zafrkavala, naravno da ga ne volim. On je poludio kada je to čuo, govorila je Aneli, koja je možda htjela samo da svog muža malo i izbaci iz kolosijeka.